Veliki pozdrav iz hotela Konstantin. Uprkos radovima koji se još nisu završili u ulici 27. marta, mi smo ovde lepo primljeni, lepo nam je, toplo nam je, okruženi smo ljubaznošću i možemo ovde da pozovemo svoje goste, a da se ne obrukamo. Danas jedna specijalna gošća, Biljana Obradović. Dobro ti nama došla. Hvala što. Biljana, za vas je emisija koja je stvarno jedan poseban brend, ekskluzivan brend na našem medijskom nebu i medijskom prostoru. Koliko godina ti već traješ sa svojom emisijom? Pa od 2007. godine. Ja sam počela tu emisiju još kad sam bila na televiziji Pink. Ta posljednja godina kad sam tamo bila stalno zaposlena, tada je išla emisija u nekom terminu u subotom u 12. Međutim, ja nisam bila zadovoljna terminom zato što svi znamo koji radimo na televiziji da je to termin kada dame idu na pijacu, kada se kuva ručak i da za razliku od nedelje kada je to super termin, tu ne možeš da imaš neki rejting koji je veći od 4. I onda sam ja posle godinu dana prosto još nekih stvari koje se tu izdešavala, žela da pokrenem svoju produkciju, svoj brend, tako da sam ja gurala sve te emisije i evo, od 2007. godine Biljana za vas postoji na tom tržištu i mogu slobodno reći da sam ja u stvari bila preteča kablovske televizije i sada znamo da prosto ne postoji ni jedna stanica, a da ona nije na kablu. I te 2008. godine kad sam ja napustila televiziju Pink, to je jako bio hrabar potez. Zato što ja sam napustila jednu veliku nacionalnu stanicu i onda sam se pitala kako da ja i dalje imam tu pokrivenost kao nekada. I onda sam prosto napravila jedan sistem, tada lokalnih, a sada regionalnih stanica koje emituju moju emisiju i dan danas. Tako da sve ovo što je danas, i da ne ponavljam, stanice koje se emituju, ja sam to uradila još 2008. Bravo! Ne, ti si radila mnoge stvari koje su bile preteča neke moderne televizije. Da ne pominjemo City emisiju koju si radila sa Boškom Jakovljevićem. Jeste, Boško, Stanko, Aleksandra, posle toga je došla Marija Tarlać, onda su sa BK televizije prešle Rada i Ivana, ali ta neka originalna ekipa su bili Boško, Aleksandra i Stanko, onda sam ja došla posle tri meseca, a to je bila neka 97. 98. godina, baš je bila dana. I to je išlo svakodnevno, je li tako? To je išlo svaki dan, pet puta dnevno, i prosto u jednom trenutku je Boško rekao, kao što danas ujutro ustanete, imate Instagram story, pa vidite gde je ko bio u gradu, tako prosto niste mogli da živite bez Citya tih godina. I meni je samo žao što mi nismo bili svesni koliko smo popularni. Ja tek sada, iz ove perspektive, kada sretnem neke generacije koje su tako, imaju više od 30-ak i kada pričaju šta je njima značio City, a posle City klub, u stvari vidim šta smo ovi bili. Nego mlad si, stalno nešto juriš, žuriš, radiš i onda ni ne uživaš u onome što imaš. Kako se ti izboriš za ekskluzivitet? Ti si u svojoj karijeri radila priloge i razgovore sa vrhunskim zvezdama, filmskim, modnim ikonama, uspela si da uđeš u backstage Victoria's Secret. Kako, odakle si počela? Pa ne znam, kako se to desilo? Prvo, ja uvek kada i govorim o mladim voditeljkama, jedno je želeti baviti se novinarstvom, ali drugo je da vam to bude pasija. Ja sam prosto uvek želela da budem neko koje ostavlja traga i meni nije bilo samo dovoljno to što sam ja vodila City. City je bio super, ali sam ja u sebi imala taj neki drive koji me vodio, pa sam želela neke svoje lične satisfakcije da prosto ispunim. Tada sam želela da idem na nedelju mode u London pa u Pariz. Ja sam već tada sa 18 godina shvatila da mi kao Srbija na tržištu uopšte ne postojimo. Pa ja moram da ispričam prosto i zbog tih neke mlade generacije. Znači, to nije kao danas. I danas je teško, pogotovo tada. Srbija nije postojala, bili smo pod embargom. I onda sam ja snimala svoje emisije i onda sam negde našla, ne znam nija kako, preko kojih kanala, adrese svih tih poznatih brendova. Onda sam preko 40 kaseta VHS nasnimavala, pa sam onda išla u poštu, pa sam sve te kasete slala u Pariz, u London i u Milano. I onda vi tamo dobijete prosto, vi tamo ne dođete pa imate pas kao kod nas, pa imate, idete na sve revije. Nego vi tamo dođete pa ako vam neko da ulaz za neku reviju, vi ste ga dobili. Pa tako jedne godine sam dobila jednu reviju, druge godine drugu reviju. I onda je to prosto tako išlo iz godine u godinu. Ali kako je to raslo, tako su se negde moji prioriteti menjali. Jer ja sam ti prve godine zaista radila sjajne stvari od Karla Lagerfelda. Ali bila si strašno hrabra. Pa jesam i dan danas. Išla si na potpuno u nepoznato, na nesigurno. Kažem nešto, Suzana.
ono što je najveća hrabrost je napustiti televiziju Pink 2008. Da. Da na vrhuncu karijere, kada trebate tada da budete hrabri i da kažete ok, mislim da sam postigla sve što sam žela, pogotovo što sam ja tada Pink napustila kad sam uradila intervju s Paris Hilton. I to vi sećate se, to je bilo nevjerovatno da dan danas s Paris Hilton niko nije uradio intervju. To je bilo najveća hrabrost. Ali nikada nisam bila neko ko se plašio, samo ovako vrlo sam racionalna, vidim šta i kako i guram ka tome. Ja se sećam da je tada meni najveća želja s 18 godina bila, to uvijek pričam, da intervjučem Georgea Clooneya. Ja sam rekla, pa gde baš od njega? Ali ovo je interesantna priča. I ja sam tada rekla, volao bih da karijeru svoju završim sa Clooneyem. I šta se desilo? To je prosto neke stvari koje želiš raditi se i dese. Meni prvi filmski intervju koji sam radila je bio George Clooney. Ja sam samo jedan dan dobila poziv i rekli su mi, Biljana ima intervju u Berlinu, mislim da je Berlin bio, da li želiš da intervjuješ Georgea Clooneya? Ja sam bila u šoku totalno. I onda, do dana danas sam intervjuisala preko 700-800 sigurno glumaca. Kakav je bio George Clooney? Pa tada, pre 20 godine, bio super. Sad mi se uopšte ne sviđa. Koliko je visok, recimo? Pa ja mislim da je... Svi kažu da je on nizak. Pa nije. Mislim, kada gledate iz naše vizure jednog balkanskog muškarca, a svi su negde oko 1,86-1, onda je nizak. Mislim da je negde ono oko 1,82. I to je bila ta neka godina kada smo mi još bili pod Miloševićem, kada su bile sankcije. Ja sam došla tako, bila sam u crnom odelu, puštena plava kosa i oni meni najavljaju, kažu Biljana from Serbia. Biljana. Biljana. I ja ulazim i on meni kaže ti si iz Srbije. Ja kažem jesmo, on kaže pa ja tako nikad nisam zamislila da žena iz Srbije. Jer stvarno mi smo tada imali baš lošu propagandu. I onda sve što se dešavalo, oni su nas totalno drugačije zamislili. Oni zamislili kao da sam neka prljava, zla žena koja dolazi sa velikom nažekanjom ustima. I bio se iznenadio, ja sam se posebno pripremala za taj intervju, baš sam onako radila dosta i na akcentu. Moram reći da me je tada i Žika Todorović, a te godine srela sam ga u backstage-u Pinka, pitala si ti nekad živjela u Njujorku. Ja sam rekla ne, pa kaži imao si tako dobar akcent za vreme tog intervjua, ja sam baš vežbala. Tako da dosta imam onako super utisak. Što se muškaraca tiče, ti si već nekoliko godina, 7 godina, je li tako, pod parol fudbalskog kluba Partizan. Kako izgleda raditi sa tom gomilom testosterona? Pa kada imate godine koliko ja i iskustvo kao ja, onda uopšte nije problem, zato što vi nemate želju da im se nametnete kao žena. Mislim da je to veliki problem kada bih imala 20, 25 godina ili 30, a ne bih bila na javnoj sceni. Jer ako ja sa 25 godina intervjušem Georgea Clooneya, pa Breda Pitta, pa Harrisona Forda, pa Ben Afflecka, pa budem na svim najvećim svjetskim dešavanjima, da li stvarno mislite da ja imam potrebu sa 40 godina da budem nekome fascinacija ili da ti momci meni budu fascinacija? Pa možda si ti njima. Verovatno sam mnogima simpatična, ali prosto moj pristup njima, kako se ja njima ophodim, nikada ne dozvoljava da se pređe crta. Naravno da postoje zli jezici kao i svuda u svakoj profesiji. Prosto iznerviram se nekada, ali sad posle 7 godina mislim da sam ja toliko postala, imam svoj temelj i postala sam čvrsta na toj poziciji i da su dela toliko reklo meni da samo ljudi koji tako nešto pričaju, u stvari oni govore o sebi. A kaži mi, šta znači biti potparol jednog fudbalskog kluba? Ovako, dakle, ja kompletno stvaram, kreiram medijsku sliku između prvog tima, Partizana i medija. Moje je da svaki intervju fudbalera Partizana, svaka PR akcija, svaka marketing akcija, da ja nju osmišljavam, radim. Ako je marketing akcija, onda se sa kolegama svojim dogovaram koje su u sekciji marketinga. To sve pripremim, osmislim, analiziram i kao krajni produkt uradim i ponudim kako se zove publici. Komunikacija između sponzora sa određenim projektima, sve što je potrebno muškarcima, odnosno dečacima iz prvog tima, bukvalno sve, i od pozorišta, i od filmova, i od garderobe, i od drugih stvari, imaju kompletno poverenje u mene. Zato kažem da tu možda malo neke stvari ne potpadaju pod mesto portparola, ali ja sam kompletno zadužena prosto kao neki team manager za taj prvi tim. Sve što je potrebno prvom timu, ali prvenstveno medijski, to sam ja zadužena. Oni, na primjer, ne mogu da daju ni jedan intervju, što su neki svjetski standardi, mimo mene. Znači, nema telefonskog zvanja, pa se završiš sa fudbalera Partizana, pa se ispričaš. Ne. Znači, kod mene je zaista postavljeno tako i kolege me podržavaju da pitanja moraju prvo da dođu
da ja vidim koje su to pitanje, oni meni odgovore, ja to onda stilski obradim, nekada pustim sirovo, stilski obradim i vratim novinaru. Na taj način se zaista sprečava svaka mogućnost manipulacije, izvlačenja iz konteksta i slično. Bravo. Treba učiti od ovakvih žena kao što je Biljana Obradović. Vreme za poklone. Oh, lepo. Da, kompanija Sarantis misli o tvojoj kosi. Divno. Pa divna kosa je i tvoj zaštitni Hvala znak. Hvala, Suzi. Neki šamponi, neke maske za kosu koje će ti sigurno prijati. Hvala. Takođe, prijatelj Suzaninog izbora je kompanija Economic Parfumi. Izvoli, ovde je jedna muška i jedna ženska mirisna nota. I zgodni su zato što su uvek stanu u džep, uvek stanu u torbicu, a prirodni su i jako A još su za crno-beli, taman. Možda mogu nekom da poklonim da. Partizana. E, tako je. Ali pazi, beli je ženski, crni je muški. I kompanija Herba Svet, koja vodi računa o zdravlju žena, o zdravlju nacije, već više od 20 godina. Oni se sada probijaju na američko tržište, znači da stvarno u svojim laboratorijama razvijaju fantastične i lekove i pomoćna sredstva. Za Femisan A si čula i mislim da možeš da ga koristiš, a ovde imaš i jedan lep balzam za stopala. Hvala puno. Femisan je svima potreban, jer bez obzira koliko ste stabilni, hormoni čine svoje. Tako da, hvala puno. Ti si još uvek za formulu Femisana A, ja sam na Femisanu B. Bitno da je Femisan tu, pa sada lako ćemo podeliti. Jeste. Hvala ti što si odvojila svoje vreme. Suzanin izbor je bila Biljana Obradović, a pozdravljam sve iz modne kuće Elipsa. Oni stvarno vode računa o meni na najlepši mogući način. Posetite njihove prodavnice.